Bibi, Bobi i Vučko. Jednog divnog letnjeg dana u čarobnoj šumi, 3 drugara igrala su zabavnu igru. Izazov, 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 takmičenje, izazov. Jel sigurno hoćete da se takmičite u zidanju kućice? Hoćemo. Da. Dobro, onda u redu. Svako od nas će naći svoje mesto u šumi da sazida kućicu. Onaj ko sazida najčvršću i najbolju kućicu je pobednik. Tako je, jupi, to će biti moja kuća. Jok, to će biti moja. Ja želim glavnu nagradu i ja. Ne, to ćemo da vidimo. Ne gubimo vreme i krećemo! I tako, naši drugari tražili su najlepša mesta u šumi da sazidaju kućice. Hej, mislim da je ovo odlično mesto za kućicu. Ne, neću da budem vegetarijanac. Vučko, mi ne jedemo druge životinje. Jedemo bilje, voće i povrće. Mi smo moderni vukovi i krasi nas dobro ponašanje i bonton. Ne jedemo druge životinje. Nadam se da me niko ne prati i da mi neće uzeti najbolje mesto. Ja prvi, Daro prvi. Ali ja već sam se umorio. Ne mogu da sazidam kuću. Ne mogu. I šta ćemo sad da radimo? Ne smemo da odustanemo. Bibi će da pobedi. Ali Daro želi nagradu. Smislio sam. Ja ću tebi pomoći da sazidaš kuću, a ti ćeš meni. Ima da ih sazidamo brzo i podelit ćemo nagradu. Šta kažeš? Da, važi. Nagrada. To nje. Ja sam pravi Vučko, a pravi vukovi moraju da jedu nekoga. Ne, nemoj tako. Vučko, slušaj da ti kaže tata. Vučko ne sluša nikoga, odoh da pojedem nekoga, a vi jedite biljke. Obavili smo sjajan posao, Daro. I sve to za 15 minuta. Pravi smo majstori, zar ne? Da. I sigurno će biti lepše od Bibine kuće. To ti garantujem. La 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 la. I unutra ćemo staviti krevet, stolice i drveni stočić i imat ćemo pravu kućicu. Ko si ti? Ja sam Vučko i sad ću da te pojedem. Da me pojedeš, ne. Ne beži,
ne skrivaj se, skoči mi u tibu. Jok, ne može. Kada ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Bobi, pomagaj, hoće da pojede Dara, hoće da me pojede. Šta je to? Jel to veliki vuk ili medved? Od koga bežiš? Da nije T-Rex? Ovo je neki mali vučko. Ali jako strašan. Ne beži, ne skrivaj se, skoči mi u tibu. Kada ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Šta ćemo da radimo? Ja ću ti reći šta ćemo. Trčimo do Bibi, brzo! Bobi, Dare, pa šta to radite? Što ste zatvorili vrata? Zato što je u šumi strašni vuk i hoće da nas pojede. Strašni vuk? Ha, ma gluposti. Ne beži, ne skrivaj se, skoči mi u tibu. Ne! Kada ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Kada ja dunem i vatru sunem, srušit ću ti kuću. Da li si završio? Pa, pošto si završio, da ti kažem ja nešto, ti slatki, mali, bezobrazni i bezobzirni vuče. Zar te nije sramota da ideš unaokolo i pričaš da ćeš pojesti ljude i životinje? Zar te roditelji nisu lepo vaspitali? Zašto ih sramotiš pred celom šumom, a? Žao mi je, molim vas, oprostite mi. Mogu li malo sokića? Žedan sam. Ajde, ulazi vučko, hajde. Sipaću ti sok od maline. Može, i kolač od višnja ako imate, mnogo sam gladan. Tako, tog dana Vučko je naučio da nije lepo jesti ljude i druge životinje. Vučko je postao voljeni stanovnik čarobne šume i dobar drug sa svim ostalim stanovnicima. Vidimo se, drugari! Ćao!